A od sastojaka bit će nam potrebno 200 g šećera, 75 ml vode, 125 g otopljenog i prohlađenog putera, 100 g otopljene čokolade, 100 g mlevenih oraha, možete koristiti lešnike ili bademe, 100 g mlevenog keksa i 1 kafena kašičica obične crne kafe. Ukoliko ovaj kolač želite da napravite u postnoj varijanti, koristite samo postnu crnu čokoladu, postni margarin i naravno postni keks. Prvo ću staviti u šerpu šećer i preliću ću ga vodom. Zatim ću staviti na ringlu i ostaviti da proključa i vrije 2 do 3 minute da se šećer samo malo ušpinuje. Šećer je potrebno ovako promešati kako se ne bi desilo da zagori i 2 do 3 minute da provri, koliko samo da se šećer blago istopi. Kada se šećer malo istopio i ušpinovo, možete sad odmah i kada se šećer otapa dodati margarin i čokoladu, ali da ja ne bi čekala, ja sam to već otopila. Odmah dodajem u šećer čokoladu. Ja sam to sve već istopila, ali kao što rekoh, možete odmah dok je na ringli da dodajete i čekate da se istopi. Zatim ću dodati maslac. I promešat ću da se sve ovi sastojci sjedine. Dodat ću kašičicu crne obične kafe. I kada sam ovako sada sve sjedinila, dodajem mleveni keks i mlevene orahe ili lešnike ili možete bademe. Odmah lepo sjediniti dok je smesa topla. I kada smo sjedinili ovako smesu, da se sve izjednačilo, ovako ću pritisnuti da poravnam, prekriću i stavit ću smesu u frižider da se ohladi kako bi mogli da lepo oblikujemo male kuglice. Kada se smesa malo prohladila, dovoljno da možete da držite testo u ruci i mora ovako da izgleda kada pritisnete da je kompaktna smesa. Ukoliko primetite da vam je, što će zavisiti naravno i od samog mlevenog keksa koji koristite, ukoliko primetite da je testo jako onako mrvičasto, dodajte samo još vrlo malo otopljenog maslaca, sve dok ne formirate ovako jednu lijepu kuglu. Uzimati kuglice poprilično iste veličine, otprilike da budu između 10 do 14 grama maksimalno. I kada oblikujete ovako kuglice, običnom čačkalicom po sredini samo zarežite. Ja ću koristiti ovu spravicu kao mali skalper ili evo ovo što je slično kao čačkalici i samo po sredini napravite ovako jedan zarez što će da liči na zrna kave. Ređete ovako na papir za pečenje i na kraju kada napravimo sve kuglice, onda je mnogo lakše kada se sve kuglice naprave da se samo uvaljaju u čokoladnu glazuru. Kada sam napravila ovako sve kolačiće, tačnije ova zrna,
Ostavit ću samo kratko u frižider, koliko dok istopim čokoladu da bih mogla da uradim glazuru. U 150 grama čokolade dodala sam 2 supene kašike ulja i sada ću ovo topiti u mikrotalasnoj, vi možete i na pari. U otopljenu čokoladu sada ću umočiti svako zrno i odmah uz pomoć viljuške odcediti višak. I opet čačkalicom samo proći u taj deo gdje je bila sredina. Kada se višak čokolade otopio, vratit ću na papir i tako ću raditi sa svim zrnima. I kada se budu ohladili, onda možete stavljati čak u dekorativne korpice ili na tasnu u kojoj ćete poslužiti kolače. Kada su se malo prohladile, čak i vrlo brzo stegnu na sobnoj temperaturi, ja imam ove male papirne korpice i sada uzimate odavde kada se već dovoljno steglo, da možete rukom uzeti i stavljate u papirne korpice i poređate na tacnu na kojoj ćete i poslužiti kolače. Ukoliko ostane ovdje čokolade, višak samo rukom odstranite, stavite na papirnu korpicu i tako sve do kraja. Možete koristiti i ukrasne šarene korpice, ja sam ove bele da bi bilo malo veći, lepši kontrast, zato što se ovdje radi ipak o zrnima kafe koje su crne boje. Kada smo kolačiće ovako lepo upakovali u ove korpice, možete ih još malo ukrasiti sa ovim zlatnim prahom kao ja, a i ne morate, možete ih jednostavno ostaviti onako obične. A ja se, dragi moji, nadam da ste uživali i u ovom današnjem receptu. Prijetno!